Dobrodošli u novo izdanje podcasta Vivere, život kao takav. Pre nego što vam predstavim današnjeg gosta, još jednom da vas zamolim da zapratite ovaj kanal, da lajkujete, naravno ako vam se dopada sadržaj i da ostavite komentar. On će sigurno jednog momenta uticati na to kojom ćemo se temom baviti. Današnji gost jeste dr. Stevan Milatović, on je specijalista ginekolog, ali ovoga puta ćemo se baviti oblašću koju on, može se reći, najbolje poznaje, a to je vantelesna oplodnja. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Drago mi je što ste se odazvali pozivu. Kažu da dobra reputacija uvek pretekne čoveka, pretekne njega, tako da i vas pretekla vaša dobra reputacija i u neku ruku bila preporuka da vas pozovem. Nisam do sad imala prilike sa vama da razgovaram. Hvala na pozivu, eto, zadovoljstvo mi je da mogu da budem ovdje i da porazgovaram o ovoj stvarno onako jednoj bitnoj temi. Hajde da, pre nego što se bavimo usko stručnom oblašću, da kažemo da li i vi stičete utisak da vantelesna oplodnja i dalje ima deo stigme u društvu i da se malo o tome govori? Pa svakako, ne samo vantelesna, nego prvenstveno oblast naše plodnosti, našeg fertiliteta i našeg infertiliteta je nešto što je uvek obavijeno jednom velom i mistike i tajne i stigme, ali opet sa druge strane kao neko koji u ovoj oblasti već sad, ja mogu da kažem, dosta dugo, sigurno preko 15 godina, vidim jako veliki, lep napredak i u detabuiziranju, i u demistifikaciji, u dostupnosti uopšte ove procedure i koji je prvenstveno tu bila jedna lepa simbioza i nekog, da kažem, opšte misli koja je ovom svemu išla i dostupnosti zdravstvenih procedura koje su tu mogli da pomognu. Ali i dalje svakako od svih vrsta dostupnosti uopšte danas jednom tretmanu infertiliteta za pacijentkinju, ta socijalna, emotivna, mentalna dostupnost, te sociokulturološke barijere i stigme i dalje predstavljaju veliku prepreku za brojne parove, za brojne žene, da ne odgovore na svoje potrebe, da ne odgovore na svoje izazove koje su pred njima i mislim da su ove emisije, kao što vi pravite, od izuzetno velikog značaja i da one u ovoj jednoj kompleksnoj multidisciplinarnoj oblasti pomažu gotovo identično kao i ovaj s druge strane medicinsko-naučni razvoj koji se dešava. Da, zato što ako se o nečemu ne govori, to ima ta stara izreka, ako ne kažeš tebi nema leka. Zato i želim da govorim o ovoj temi, zato što se o neplodnosti govorim o oba pola, dakle ne samo o ženama, da budem precizna, o neplodnosti se govori veoma tiho i verujem da je i to prepreka da uopšte i počnu da idu kod lekara da pronađu šta je u stvari uzrok. Apsolutno, to je, vrlo ste da je po to primetili da je tek neplodnost, iako ne volim sem neke didaktičke, medicinske, sad jednu malu digresiju, ne volim ta muška i ženska neplodnost. Uvijek je problem neplodnosti jednog para, to jest i ne moramo ni da se stvarno opterećimo toliko etiketiranjem. Problem je u situaciji u kojoj jedan par ima jednu lepu i plemenitu i divnu želju da se ostvari, ili žena imaju jednu lepu i divnu i plemenitu želju da se ostvare kao roditelji, kao majka, kao otac i da se to ne dešava. I tu smo mi da pomognemo kao zdravstveni radnici, kao sistem, ali kao celo društvo. I možda nigde nije bitnije nego u ovoj oblasti da se o tome iskreno i otvoreno priča, zato što je naša šansa da uspemo kao nigde drugde vezana za vreme kad se javimo. Znači, ovde je ta tabuiziranje i to neblagovremeno javljanje i to guranje po tepih ostavlja veliku cenu. Zato što šansa za uspeh vantelesne, šansa za bilo koji tretman infertiliteta, šansa za ostvarivanje roditeljstva, za ostvarivanje materinstva je nažalost direktno vezana za godine i ovde se gubitak vremena koji potrošimo na razne predrasude, na razne tabue, gde nisu ti ljudi krivi. To je deo, nažalost, jedan sociokulturoloških obrazaca u kojima vladamo, ali ovde taj gubitak vremena ima svoju cenu. O tome ćemo verovatno kasnije malo više pričati. Hoćemo, ali rekli ste taj detalj krivice.
Da. Dakle, da ljudi treba da shvate da to nije njihov lični neuspeh ako se vi, kako da kažem, istog momenta ne ostvarite kao roditelj, već vam je potrebna pomoć, savet, šta god, je li tako? Apsolutno, čak jedan, koliko god to paradoksalno zvučalo, ali kao lekar koji se bavi ovim problemom, sam uvijek volio da u startu postavimo situaciju da je na kraju, koliko god to sad zvučalo paradoksalno, na kraju da li ćemo se ili nećemo i ostvariti i doći do cilja, do te trudnoće i bebe, koliko god je to i taj lep i divan i plemenit cilj, nije ni toliko bitno. Bitno je da ljudi urade sve što je do njih i da se bore, ali tu borbu duguju sebi i da ne smemo nikog, jer to je isto jedan od dodatnih socioloških stigmi, da ne smemo nikog da vrednujemo, ni jednu ženu da vrednujemo kroz to da li jeste ili nije na kraju svoje borbe uspela da se ostvari. Ona je apsolutno podjednako i oni su kao par po meni podjednako ostvaren par i pojedinačno i kao ljudi podjednako ostvarena i žena i muškarac uspeli ili ne uspeli u ovoj borbi. Jer ovo sve radimo zbog njih, zbog njihovih kvaliteta života, zbog njihove veze, da bi oni tu vezu oplemenili još dodatno ovim, a ne zbog toga što oni nekom nešto duguju ili da u celom tom procesu postoji krivac. Jer neretko se tako i pristupa celom ovom problemu. Eto ja, na primjer, imam to često i svojim studentima, govorim i svojim specijalizantima, svojim pacijentima, uvijek kad uđu, krenem, kažem, prvo od jednog onako mog monologa da objasnim koliko su mi plodni ili neplodni kao vrsta. Jer kad govorim uopšte o našoj neplodnosti kao takvoj, trebalo bi da razumemo malo i našu biologiju i našu plodnost. Mi, nažalost, nismo jedna od plodnih vrsta. I kad zamislimo idealno zdrav mlad par, koji ima 25 godina i koji ima sve nalaze uredne i koji pokušava da zatrudni, iznenade se ljudi, ja sam se dok nisam krenuo ovim poslom da se bavim iznenadio, da je njihova šansa svega 25% mesečno da zatrudne. Ozbiljno i to je ono što to nisam nikad čula do sad. Uglavnom jako često ljudi neostvarivanje trudnoće doživljavaju kao jedno dodatan poraz, dodatan problem, dodatno kreće ta neka, onda ajde da govorim i psihološke autoakuzacije, ali onaj jedan narativ, aha, nešto nije u redu sa mnom, nešto nije u redu sa mojim telom, sa mojom matericom, ona ne prima plod i sve te neke psihološke crte koje na kraju dovode samo do uglavnom stigmatizacija osuđivanja žena. Daleko od toga da ne postoje zdravstveni problemi i izazovi koji izazivaju infertilitet, ali mi u startu nismo previše plodni, zato se i normalno daje ljudima i do godinu dana fore pre nego što uopšte kažemo javite se lekaru da ispitamo gde. Čak se nekad to davalo i do 2 godine. Ali tu dolazi onaj, i to rekao sam, to je 25% sa 25 godina. Sa 35 godina to iznosi oko 15% mesečno, s 40 godina možda svega 5 do 10% mesečno. I ovo su, to su jednostavno karakteristike naše biološke vrste. Karakteristike biološke vrste Homo sapiens, ili to jednom kad odmotamo klupku, eto ja i taj jedan master program ovo kod nas vodim za reproduktivne embriologe, i kad odmotamo klupku i počinjemo da razmišljamo šta sve molekularno treba da se desi jednoj jajnoj ćeliji da bude zdrava, kompetentna, jednom spermatozoidu, jednom embrionu, i koliko tu treba bitaka molekularnih da pobedi taj embrion u prirodnoj selekciji da bi došao, onda pomislimo, Bože, kako je Iko uopšte i živ. Kako uopšte i postoji, kako i uopšte postoji. Ali opet, i kad to sve izuzmemo, moramo, uvek to kažem, ima to sam i ranije isto, kad sam gostao negde, sam rekao, ima ono, ja mislim, iz onog filma Lajanje na zvezde, kad kaže sa kakvim se predznanjem ide u kafanu. Ovdje isto možemo da kažemo s kakvim se nekim biološkim predznanjem pravi beba, ne da bi bili uspešniji, nego da bi sa manje stresa prolazili kroz taj proces, jer kad razumemo našu prirodu, onda nećemo doživljavati neke dodatne razočaranja, stresove zbog toga što se 2, 3, 4 meseca nije desilo ili inače uopšte doživljavati, nego ćemo zdravorazumski znati gde smo, što bi ja opet volio da kažem, u reformi, razumeti prirodu procesa u kome se nalazimo i onda, nadam se, i sa manje stresa doživljavati sledeće izazove i imati mentalno, biti osnaženiji sa tim znanjem da se suočimo sa svim izazovima koji su pred nama, pa makar to bio i tretman infertiliteta, makar to bila i vantelesna plodnja. Ali ti podaci, eto, od svih podataka koje nekad radimo u ovom zdravstvenom prosvetnom radu kao lekar, bilo pacijentima, bilo studentima, kad kažem da neko samo zapamti te
neke brojke našeg biološkog potencijala spram godine isto jedna dragocena informacija da sve žene imaju pravo i naša je dužnost da ih blagovremeno obavestimo da znaju kakve su naše biološke karakteristike i da spram toga donose neke svoje lične odluke na bazi jednog kvalitetnog medicinskog znanja. Zato sam rekao, zbog tih brojki, ona rečenica sa početka, koliko ovde gubitak vremena je nekad najskuplja komponenta koju ne možemo da nadoknadimo. Mi za brojne probleme, za začepljene jajovode izgubljene zbog vanmaterične trudnoće ili upale, ok, imamo rešenje. To je nekad kad se našemo, jedan dan ćemo otplakati zbog tog saznanja, sutra ćemo otići u vantelesnu i bit će, ako Bog da, sve dobro. Loši spermogrami koji su jako česti danas, vidimo pandemiju jednog muškog faktora infertiliteta, takođe imaju lepo i uspešno rešenje postupcima vantelesne oplodnje. Ali za gubitak vremena i godina, tu nažalost nekad ni vantelesna ne može da nam nadoknadi i zato je jako bitno da se o ovoj temi priča, da su ljudi o ovoj temi informisani, da nađemo balans između osnaživanja i kažemo ok, nećemo paničiti, pustite ljude na vreme da rade, ali im i recite blagovremeno kad je vreme da se jave, da ne bude to, da nađemo negde meru između ta dva ekstrema, da sad nekog bacamo u jedan onako skroz paniku i osjećaj celog jednog distresa ako se 2 do 3 meseca nije desila beba, a s druge strane da ignorišemo činjenicu da 5 godina se ništa ne dešava i da nam prolazi vreme i da se ne javljamo. Upravo sam to htjela da vas pitam. Dakle, hajde odmah da se bacimo u temu, kako bi se rekli. Dakle, koji je to trenutak, dakle, koji je to vremenski rok kada jedan par odluči da se ostvari kao roditelj, kada treba da se upali alarm i kada treba da se potraži pomoć? Znači, iako i taj trenutak je vrlo jasno definisan kod nas, godinu dana ako se nije desila trudnoća, nakon od godinu dana nezaštićenih odnosa, ako je žena mlađa od 35 godina, ako je žena starija od 35 godina, onda nakon 6 meseci, jer one brojke što sam rekao, znači da oni imaju u suštini manje vremena i kod njih je taj potrošnja vremena skuplja. Tako da 6 meseci ako je žena starija od 35 godina, godinu dana ako je žena mlađa od 35 godina i tad to ne bi nazvao ni alarm da se kaže da znači da su u problemu. Ne, nego čisto upozorenje da treba potražiti pomoć. Tada bi trebalo da se uradi jedan pregled i jedna opšte konsultacije, savjeti, celokupan pregled oko plodnosti, opet da ispitamo gde smo u reformi i da vidimo kako ćemo najbolje pomoći da dođe do bebe. Pretpostavljam da je vaš pristup individualan, naravno u odnosu na to koliko žena ima godina, u kom su se trenutku javili, kako to sad sve teče, da li ima nekih pridruženih bolesti koje mogu da na neki način zaustave ili uspore taj proces, ali koliko pacijentke dolaze kod vas spremne, znajući šta ih čeka i da je to sad nije proces koji će doći brzo, dakle da je potrebno neko vreme, a usto i konstantna vaša observacija cijelog tog procesa. Mislim, sjajno primećeno taj jedan odnos ka tom procesu koji je pred njima. Pa sad mogu da kažem da u posljednje, sad tu je par pitanja se sad onako nametnulo, u posljednje vreme opet moram da sa zadovoljstvom priznam da sve više i više ljudi dolaze svesni, upućeni i da je to u svakom slučaju dobra stvar i olakšava naš dalji i posle sve. S druge strane, naravno, uvek ima brojnih predrasuda, neznanja, nisu to sad sve uvek ni neke pogrešne, ali jednostavno nerazumevanje suštine procesa koji nekad otežava ljudima prolazak kroz sve ovo. I to je ta jedna najbolja, možda onako jedna floskula koju koristimo, ali kažem, svako bi u startu trebalo da se naoruža i znanjem i strpljenjem i da se spremi možda i za maratonsku borbu, iako se nadamo sprintu. Jer volim da uvek postavimo jedno, da lepo demistifikujemo, vidimo gde smo,
uradimo sve relevantne nalaze, objasnimo prirodu situacije, napravimo plan, program, strategiju i na to fokusiramo našu mentalnu energiju, a onda se toga držimo. A to da li će neko onda uspeti u prvom ciklusu, u prvom mesecu odmah na laganiji način ili će neko, nažalost, neće biti toliko srećan pa što će možda tek uspeti za godinu dana iz 3., 4., 5. pokušaja nekog tretmana. To u konačnici nije toliko bitno ako dovoljno u startu osnažimo ljude da razumeju prirodu ovog procesa, jer u konačnici glavni i najbolniji neuspeh je zapravo neuspeh odustajanja. I kada mi kao lekari vidimo, imamo jako puno tih primera nekih stvarno divnih ljudi, boraca koji su izdržali svojih 5, 10, 15, preko 20 ciklusa vantelesne oplodnje, što ne znači da nisu sjajni oni ljudi koji nažalost se slome i ne izdrže i već nakon 1 do 2 ciklusa vantelesne oplodnje od celokupnog bremena ne odustanu. Ali uvek kažem sebi, negde lično mi je to uvek kao lekaru jedan dodatni, eto, ako bi mogo tako da kažem, poraz da smo možda tu svi nekad zajedno zakazali u dovoljnoj podršci tom paru da razume prirodu ovog procesa i da istraje do kraja. Jer na kraju dana svi mi, to je ona čuvena, kaže I'll do my best, što kaže svi mi hoćemo na kraju dana da mirne savesti kažemo sebi i kao lekari i kao pacijenti dali smo sve što je bilo do nas, eto i onda ćemo mirne savesti moći da prihvatimo to. A ovo drugo, to je prvo pitanje što se postavi individualizovan pristup, on je danas apsolutni postulat savremenog jednog pristupa u medicini koji sa punim pravom, i ljudski i naučno i medicinski, biomedicinski individualizovani pristup je jedino što ima smisla i to je ono što bi rekli nisu svi jedna veličina cipela ne odgovara za sve ljude. Tako je. I to nas osnažuje dodatno da ljudi, iako postoje protokoli tretmana, iako to nekad ne deluje tako, ali da se ljudi ne osjećaju kao jedan broj, kao jedna stavka, nego da znaju da svako ima svoje jedinstvene i biološke i medicinske karakteristike, ali i svoje ljudske i psihološke i sociološke i etičke i religijske i svakakve druge karakteristike koje ga određuju i koje će pomoći da se uz dogovor sa njegovim lekarom napravi neki plan koji će pokušati da odgovori na sve te potrebe. Prvenstveno kad se kaže individualizovani pristup, prvenstveno se razmišlja o tome, o medicinskim karakteristikama individualizovanog pristupa, gde vi naravno sagledavate sve relevantne medicinske stvari tog para. Njihove godine, nalaze hormona, stanje rezerve jajnih ćelija, spermograma, anatomske karakteristike, svega onog što mi ispitujemo, ali gledati njihovu jednu širu životnu i ljudsku situaciju. Kao često znaju tako parovi sad kad pravimo plan i program, pa nekad i na individualizovani pristup utiče i njihov možda stav, ono što bi rekli svetonazor o određenim pitanjima. Da li imaju i na šta imaju prava ljudi, da nekad imaju svoj stav i lični i ljudski i kao ovom i kao onom i da moraju da shvate da je uvek tretman, ja se stvarno to da ne bude kao jedno opšte mesto ili floskula, zalažem za taj partnerski odnos lekara i pacijenata, gde smo mi tu opet kao neki insajderi koji bi trebalo da vladamo i određenim medicinskim činjenicama i medicinskim procedurama, da im to približimo, demistifikujemo, da te procedure sprovodimo, da im sve objasnimo i kažemo relevantne odnose i šanse za ovo i šanse za ono, ali da kad ih na kraju osnažimo znanjem, da iskreno čujemo i njihov stav i iskreno podržimo njihove izbore. Eto ono da kažem, i nama je nekad svima i kao ljudima, možda kad se zapitamo u brojnim životnim situacijama, mnogo lakše kada imamo crno-belu sliku. A većina ljudskih kliničkih izazova su zapravo 50 nijansi sive. Gde mi zapravo... I zato kažem da uvek i brojni izazovi sa kojim se mi danas srećemo kad vodimo nekog pacijenta, kad vodimo neki par, nije Sveto pismo samo jedan jedinstveni protokol koji bismo mi rekli, nego stvarno sve ono što mi predložimo može da ima iz određenih prednosti i određenih nedostataka i pokušamo da nekoliko različitih opcija razložimo, predložimo našim pacijentima, čujemo šta je to što oni vide, kako to što oni vide i stvarno sa zadovoljstvom nekad očekujemo da čujemo i njihovu povratnu informaciju kako oni gledaju na sve ovo i da zajedno učestvujemo u tom planu.
Da li je moguće da nam, eto što je jednostavnim jezikom objasnite šta u stvari predstavlja vantelesna oplodnja? Naravno. Dakle, možda ima naših gledalaca koji su o tome čuli, ali ne znaju šta ta procedura u stvari znači, šta podrazumeva. Naravno, kao prvo drago mi što koristimo izraz vantelesna, neretko se u narodu koristi izraz veštačka oplodnja koju ne volimo zato što dodatno baca stigmu i koja je apsolutno netačna. Plaši, ali apsolutno je netačna, što ja kažem, to je prirodno, samo je van tela pa je vantelesna. Znači, inače, procedura vantelesne oplodnje podrazumeva da mi uglavnom radimo u prvoj fazi stimulaciju jajnika, da bi se pošto ovako, evo da krenemo od početka, da razumemo čisto našu prirodnu neku fiziologiju reproduktivnu. Žena u toku meseca ima ovulaciju, znači od početka njenog menstrualnog ciklusa njoj raste jedan uglavnom folikul i tu negde oko sredine ciklusa 13. 14. dana dešava se ovulacija, da taj folikul prsne i da se jajna ćelija oslobodi i ona je tada pogodna za oplodnju. Ukoliko se susrete sa spermatoizom, desit će se oplodnja i to je klasično kako funkcioniše, da kažem, naš reproduktivna biologija. U postupcima vantelesne oplodnje mi kao prvo želimo da izvučemo više jajnih ćelija, jer rekli smo na početku kad sam pričao da je oko 25% samo šansa i u idealnim uslovima. Jedan od momenta kako mi želimo tu šansu da povećamo u postupcima vantelesne oplodnje, da damo hormonsku stimulaciju koja je bezbedna i koja ne izaziva nikakve dugoročne zdravstvene posledice, da nateramo jajnike žene da nam ne proizvedu samo jedan folikul kako oni inače rade, nego da nam proizvedu što optimalniji broj, idealno negde oko 10 folikula, da bismo mi dobili što više jajnih ćelija. I povećali šansu. I samim time povećali šansu da upecamo onaj pravi pobednički embrion, jer tu ne mora čovjek, kažem isto nekad, da bude Tesla, da shvati ako izvučete 10 jajnih ćelija u jednom ciklusu, da ćete dobiti mnogo veću šansu nego ako u spontanom ciklusu idete na jednu jajnu ćeliju i da je to jedan od ključnih stvari zašto je vantelesna oplodnja toliko uspešna i uspešnija od spontanog zatrudnjivanja, baš zbog tog kvantiteta. Znači, u prvoj fazi žena kad dobije menzes, uglavnom od 3. dana ciklusa mi dajemo hormonsku stimulaciju da podstaknemo njene jajnike da proizvedu što više folikula. Tokom tog perioda koji traje oko 10 dana, žena dolazi na ultrazvučni i eventualno još hormonski nadzor, to je da je vadimo krv i gledamo ultrazvuka i to je jedan u suštini lagan i ne previše deranžirajući period gde ohrabrujemo sve žene da normalno žive, rade, šetaju, jer će u tokom tih 10 dana samo jednom dnevno imati priliku da se bocnu ukoliko radimo stimulisani ciklus i da dolaze par puta na ultrazvučni nadzor. Onda oko 14. 15. dana ciklusa, uglavnom u kratkotrajnoj anesteziji, uspevamo ženu na nekih 5 do 10 minuta da izvučemo te jajne ćelije. Dakle, imamo određenu iglicu kojom ubadamo u folikule, izvlačimo jajne ćelije, to je folikularnu tečnost i onda ta folikularna tečnost odlazi u laboratoriju gde naši biolozi, reproduktivni embriolozi, rade oplodnju jajnih ćelija i spermatozoida. Znači, tog dana partner daje uzorak da se radi, on je, što bi se ja nekad našao s mojim pacijentima, do tog dana samo vozač i podrška, a tog dana treba i prvi put da je sam. Tada se u laboratorijskim uslovima radi spajanje muških i ženskih polnih ćelija i dalje narednih nekoliko dana ti embriončići rastu u inkubatorima pod nekim optimalnim uslovima. Uglavnom 3 do 5 dana nakon vađenja jajnih ćelija žena dolazi nazad gde se embrion 1 u retkim slučajevima i više izabere i vraća nazad u telo žene, u njenu matericu. To je isto jedna lagana procedura koja je, eto, za sve žene koje gledaju možda najviše po deranžmanu odgovara uzimanju bilo kog ginekološkog brisa, znači nije nikako dodatno bolna, nije nikako stresna i ona nakon nekih pola sata, sat što odmori u bolnici može normalno da se vrati svojim životnim aktivnostima, da nastavi sa poslom, da nastavi sa šetnjom, znači nema potrebe ni za kakvim dodatnim prevelikim deranžirajućim momentima. Tako bi negde opisao jedan proces vantelesne od prvog do posljednjeg koraka, znači otprilike imamo oko 5-6 tih nekih medicinskih dolazaka, ali opet iz one suštine, znači smisao vantelesne oplodnje je da mi izvadimo jajne ćelije jednu u spontanom ciklusu ili više njih u stimulisanog napolje, da se u laboratorijskim uslovima sprovede oplodnja
i da se onda najbolji embriončić vraća u matericu, a višak embriona koji se eventualno dobije ne bacamo, nego postoje danas apsolutno dobri i pouzdane tehnike vitrifikacije, zamrzavanja, to je čuvanja tih embriona, i onda ih možemo koristiti ukoliko se, na primer, u prvom ciklusu ne primi taj prvi embrion, što je normalno i legitimno za očekivati, jer je i u idealnim uslovima, rekli smo, otprilike svega 30% tih embriona će imati neki potencijal da se primi. Sledeći mesec žena dolazi bez ikakvih hormona, najčešće u prirodnom ciklusu, da samo odmrznemo i vratimo sledeći embrion, ili ako se lepo primi i žena rodi, za par godina dođe po drugo dete i samo se odmrzne i vrati taj drugi embriončić. To nisam znala. Da, dobro, iz vremena kad sam ja bila u drugom stanju, to je bilo potpuno druga priča. Šta me zanima? Dakle, sve je uspešno, žena ostaje u drugom stanju. Da li trudnoća žene koja je uz pomoć vantelesne oplodnje ostala u drugom stanju, da li to znači da će ona sad biti pod nekom terapijom? Kako taj ceo proces izgleda, koliko je, kako da kažem, nederanžirajući za nju i šta se dalje dešava? Isto, sjajno jedno pitanje. Ja takođe tu je balansiram između dva ključna momenta, ili sad što bi volio da kažu dva ključna narativa. Jedno što ja volim uvek, i to znaju moji pacijenti, imam taj monolog kada dođu na utvrđivanje trudnoće nakon vantelesne, kad kažem čestitam, vi ste jedna zdrava, prava trudnica koja ste najnormalniji i najprirodniji ostali trudni, jedino smo mi malo vantelesnim postupkom pomogli, i volim više da pošaljem poruku da se od tog momenta ona ne razlikuje dalje od bilo koje svoje drugarice koja je zatrudnela. Zašto? Da sad opet, kad detaljno ulazimo, postoje par medicinskih izazova koje će svakako njen ginekolog koji bude učestvovao u nadzoru, to jest, ajde, kako bi mi to rekli, vođenju njene trudnoće, i tim koji bude uzeti u obzir, uzeti u razmatranje, i ukoliko su neki rizici malko i povećani, da je se dodatno sprem toga prilagode možda neke češće kontrole ili neka dodatna terapija. Ali su suštinski trudnoće iz vantelesne praktično podjednako i zdrave i uspešne kao i spontano začete trudnoće. Postoji čak jedan paradoks da trudnice u vantelesnoj ulaze onako najčešće ulaze zdravstveno idealno pripremljene u tu trudnoću. Možda čak i zdravije. Tako je, one su uglavnom jedan postupak pripreme za vantelesnu oplodnju podrazumeva da mi se trudimo da optimalizujemo sve aspekte njenog reproduktivnog zdravlja, njenog i šireg zdravstvenog stanja, njenu endokrinu situaciju. Tako da ona ulazi načelno zdrava, pripremljena. Postoje par izazova da sad možda oni su više onako deo nekih naših detaljnih perinatoloških razmatranja oko posteljice u vantelesnoj, oko žutog tela, oko spontanog ciklusa ili stimulisanog ciklusa, i oko nekih priča da li očekujemo stopu pojave pritiska u trudnoći da je 8% ili 9%, da li očekujemo šansu za trudnički dijabetes da je 5% ili 8%, ali to su opet neki uopšteni rizici koji se odnose i na sve druge trudnice koje spontano začnu, i sve trudnice apsolutno imaju te neke blage rizike na koje treba da obratimo pažnju i koje treba prvenstveno nekim stilom života da pokušamo da preveniramo, ali je mnogo bitno da shvatimo i taj jedan stvarno težak uticaj borbe sa infertilitetom na naše mentalno zdravlje, na ceo stres kroz koji prolazimo, i da mislim da je tada mnogo bitnije poslati smirujuću poruku svim ženama, da im damo i mi našu podršku da malo konačno odahnu, jer ne zaboravimo da su to neretko višegodišnje borbe, i da to neko tad držanje nekog u konkretnom strahu i neizvesnosti, jao, pa ti si sad trudna iz vantelesne, pa to je sad visokorizična trudnoća, pa to sad što bi rekli kao vanzemaljna, gde se onda i ona sama za sebe nikako da izađe iz tog straha i iz te anksioznosti, i da konačno je onako neko malko i da ohrabrenje i kaže, vidi, ako i postoji nekih rizika, znači za svaki entitet mi možemo da govorimo koliki su rizici kod svake žene spram njenih godina, spram njenih karakteristika, kolika je šansa za Downov sindrom, kolika je šansa za hipertenziju u trudnoći, kolika je šansa za prevremeni porođaj, ali to se odnosi na sve žene. Na kraju mi ćemo svim tim rizicima lepo upravljati, ali opet treba da pošljemo poruku tim ženama da su one normalne, zdrave trudnice uglavnom, koje će i bez nekog posebnog deranžmana
normalno izneti svoju trudnoću. Jer mi tu vrlo često imamo jednu paradoksalnu situaciju da tada, kada bi trebalo da splasne malo stres, mi još dodatno onako, govorim, kad kažem mi, mislim na celokupan naš možda i negdje mentalitet i na sve ono što je u javnosti, kažemo, ovo je sad visoko rizična trudnoća. Pogotovo često dobijam tu poruke od mojih pacijenata, isto nekad kad mi uslikaju, i mi sad u nekom našem klasifikovanju, kada vi sad dođete na pregled i kad treba neko od lekara da uopšte unese šifru dijagnoze da bi taj pregled bio kategorisan, manje više se većina stanja može negde kategorisati kao trudnoća pod visokim rizikom. To je neko više naše obrazloženje, čisto da možemo to statistički da zavedemo zbog načina praćenja i svega toga, a neretko se tu onda pacijenti uplaše i vide, pročitaju tamo gore napisano, uhvate se za taj detalj, kaže, ali meni ovde piše trudnoća sa visokim rizikom, pa se neretko u našim isto nekim obracima kaže na trudnoću sa visokim rizikom, svi onda napadnu na tu ženu, sedi, lezi, nigde ne mrda, čime zapravo ona sebi po mojeni može samo još da pogorša šansu za normalno i za normalno neko i metaboličko funkcionisanje i za normalno iznošenje te trudnoće. Znači uvek je po meni mnogo bitnije poslati jednu smirujuću poruku da žene to što su trudne dožive kao jedno lepo i divno novo stanje, da će biti tu određenih medicinskih izazova koje će zajedno sa svojim lekarom i timom sve da se opterete, da se isprate, ali da se ne opterećuju dodatnim rizicima da to što iz vantelesne nešto dodatno povećava rizike niti za nju, niti za dete. Došli smo polako do kraja našeg razgovora, pa sam i htela to za kraj da pošaljete poruku parovima koji nas možda sada gledaju, koji razmišljaju o tome da li da se odluče za vantelesnu i koji razmišljaju kako će to sad sve izgledati, da ih ohrabrimo, da ste vi tu samo jedna pomoć i da treba da se odluče na to i da potraže pomoć. Apsolutno, prvenstveno ne bi se možda ni do te mere opterećivao, etiketirao da li mi to kažu da se one odluče za vantelesnu. Ukoliko biste voleli da se ostvarite kao roditelji, to se ne dešava, javite se samo blagovremeno kod lekara koji se bavi problemom fertiliteta, odnosno infertiliteta i koji će sagledati sve vaše nalaze i zajedno sa vama odlučiti koja je najbolja opcija u vašem tretmanu i da, možda će to biti vantelesna oplodnja koja je definitivno i najuspešnija i najefikasnija. I o vantelesnoj oplodnji nemojte imati predrasude, to je jedna divna procedura koja je do sada doprinela rađanju preko 10 miliona, mislim da je posljednja negde procena da je oko 12 miliona dece rođeno do sada postupcima vantelesne oplodnje u svetu. Od 25. jula 1978. kada je rođena Louisa Brown, prva beba iz postupka vantelesne oplodnje, do danas je rođeno preko 12 miliona dece. Drugo, svih ovih 40 godina postojale su brojne predrasude oko ove procedure i one su možda dobro i naterale sve nas da sa dodatnim oprezom gledamo na proceduru. Tako da znate da se preko 40 godina širom sveta vode ozbiljni registri koji prate milione žena koje su primale višestruke hormonske stimulacije, koje prate milione dece koje su rođene nakon postupaka vantelesne oplodnje i da je zaključak svih tih ozbiljnih istraživanja da te hormonske stimulacije niti za 1% ne povećavaju šansu od raka kod jedne žene, tako niti da povećavaju šansu od prevremene menopauze, niti da izazivaju statistički dokazano ni jedan dugoročni zdravstveni rizik. Kao što su i sve te studije pokazale da su iz dece iz postupaka vantelesne oplodnje generalno podjednako zdrava kao deca spontano začeta. I mislim da su to jako bitne poruke, kao eto i neko ko je možda i lično prošao kroz ovo, ali nevezano za to ko razume koje bi bile i meni sad da se ne bavim medicinom i da sam žena koja treba da se podvrgne ovoj proceduri, to bi me brinulo. Hoću li ja od toga dobiti rak, hoće moje dete biti zdravo, jer su to nekad najčešće te predrasude da možemo da kažemo ne samo da nema dokaza za tako nešto, nego kao u retko kojoj oblasti medicine postoje snažni naučni dokazi da je ova procedura bezbedna i po vas i po vaše dete i da postoje brojni izazovi sa kojima ćete se na ovom putu susreti, ali svi su oni rešivi i uz jedan partnerski odnos i sa vašim timom
koji izaberete vašim medicinskim timom od lekara, embriologa, medicinskih sestara, da će se većina tih izazova uspešno prevazići i da na tom putovanju ćete se, nadam se, ostvariti kao roditelji. Doktore Milatović, hvala što ste odvojili vreme za gledaoce podcasta. Verujem da će biti puno komentara, bit ćemo na vezi, pa ako bude neko pitanje da odgovorite, ja ću dole da umesto vas napisat ću ovo, kaže doktor, ne kao Zorka. Hvala što ste odvojili vreme, što smo, nadam se, bar malo razvejali neke tabue i neku misteriju oko vantelesne oplodnje. Hvala vama na pozivu. Hvala i vama što ste od početka do kraja, nadam se, ostali uz nas. Verujem da je ovo vrlo zanimljiva tema. Slobodno ostavite komentar, postavite pitanje, pa ćemo pitati našeg doktora i odgovorit ću vam. Vidimo se naravno vrlo brzo. Ostanite zdravo i pozdrav!